Ljudi moji, braćo moja, dobrodošli svi u novi brutalan video, ali prije nego što i počnemo sa videom, želim prije toga da odigramo koju partiju Matchmastersa. Uglavnom, braćo moja, Luka Mijatović je dobio priliku da zaigra zajedno sa mnom i da bude u ovom videu, tako da sve što je preostalo jeste da me invajtuje u game i da započnemo tu partiju da vidimo ko će da pobijedi. A nakon tog, braćo moja, ide jedna partija sa Impetom i vidjet ćemo ko će da se puca na kraju, burazeru moj. Luka, brate moj, nadam se da te dobro služi kutija koju si dobio, a evo Luke, brata, i invajtovo me. Tako da idemo prihvatiti meč i uzet ćemo ovu ovdje raketu, pa da vidimo šta će tu da bude. Okej, vrijeme je da vidimo ko će da pobjedi, da li ja ili brat Luka. Okej, ko je, ja sam ja to prvi na potezu, ma ja šta, nije, života mi, nisam ja, nego je Luka, ja sam mislio da sam ja, pa bravo, brat Luka kida, nema šta, znači svaka čast za ovo. Ja ću da uradim ovako nešto, onda ćemo ovo i da. I jao ljudi, pa ende za mene, znači ja sam ovdje izgubio. Ali bože moj, ima partija broj 2, tako da vidjet ćemo. Master full, brate moj, napravi. Znači brat moj master full napravi, GG za ovu. Strašno ljudi, strašno. Znači ja imam 64 poena, dok Luka brat ima 125. E pa da vidimo sad, ja sam možda burazeru malo prije pustio, možda, a možda i nisam. Ljudi moji, šta da vam kažem, vidite i sami kakva je situations, au, brate moj, au. I ja, ponovimo, ovaj čovjek igra pa ubija. Napeta situacija pravo, znači nikad napetiju partiju u životu nisam imao. Ajde da vidimo kako će tu i šta će tu da se odvije sve, okej, dobro je. Sam pobjedio, pa to je tobolan, 1-1, a sad braćo moja, idemo sa Impadinom bratom da se pucamo. E Impe, brate moj, da li si ti spreman, znači da izgubiš ovu partiju i da se pucaš ovim pištoljem, burazeru moj, a? A, nisam. Šta bolan nisi, šta nisi, gledaj sad ovu. Pa nisam spreman da izgubim, sran sam da pobjedim. Pa, ma halo, a to si ti već počeo, ljudi moj, pa, pištolj je tu, ali meni će trebati, tako da tebe ću da upucam, ti ćeš da izgubiš. E, vrijeme! Nema teoretske šanci. Da vidimo što nešto nadne, brate moj, gledaj sad poteza. Gledaj ovo ekstra move-ova, joj Impe, znao ovo da igra, ti pojma ne jaš. Bam, gledaj ovo. GG, dobar si, mogu da ti kažem da si dobar, međutim, šta, imam li ekstra move, kakav, nemam. Nemam Impe, nemam nikakav ekstra move, burazeru. Šta da radim Impe? Ne zanimaš me, možda imam, ali ne vidim. Požuri! Idemo ovo, to je to, dobro je. Dobro je konju onaj jedan. Ljudi moji, braćo moje, ovo ne valja. A šta ne valja? Valja, ja šta ne, evo Impe pobjedi, daj bilo šta da igram, evo bilo šta. Valjam se pucat s ovim ljudi. Ja. Eto ga, 65-42, meni je stvarno žao, hajmo. Ja me sprdaš ti, bo. Hajmo, ljudi moj, pucaj se, puc, ajde. Ljudi, jel baš moram Impe, a? Uzda ako treba. Ma marš majmo na jedan, idemo, 3, 4. I jao, Impe. Šta je? Impe, ode sve po sobi. Ode ljudi moji, sve po sobi, braću moja. Vidite boji, vidite, Jel ljubčasta? Ma ne znam ni ja šta je, jest ljubčasta je valjda. Impe, brate moj, samo mi reci jesi li spreman da danas igramo ganje, ali ovaj put nam padaju prebrutalne stvari sa neba. Pogledaj ovo. Pogledaj gore, ljudi moji, braćo moja, pogledajte ovo. Impadine, halo. Šta je ovo? Halo. Pa vidi ovo, burazir, ja već imam diamond block. Uglavnom, braćo moja, slušajte me sad ovako, obavezno svi lajkujte ovaj video i pišite dole u komentarima da li želite part 2. Uglavnom, pazi ovo, znači lajkujte video, ako lajkujete video, znači možda vam Krsko da 100 eura. Jel to pošteno? Jel pošteno? Što ne? Šta je, majmune, šta ti je normalno? Šta ti je to u ruci? Pa diamond block, pa sad sam ti rekao. Aj, koliko imaš sreće da se odmah diamond block dobio. Pa, halo, vidi ovo im padne. Pa druže, pa ti si već gotov. Uglavnom, braćo moja, danas ja bježim, a Impe me ganja. Znači, lajkujte video, lupte subscribe i obavezno dojste danas na live u 4 sata na trovu. Link je dole prvi u deskripciji jer ćemo tamo možda da zaigramo isto ovo, ali sa vama nikad se ne zna. E sad, burazeru, šta radiš tu? Ti jedeš? Jedem, ja. Impe.
Ne, zekonja, slušaj me ovako, vrijeme ti je već počelo, imaš minutu da odeš tam da se napraviš, te kuješ. Pa nisam ja očekivao, burazor moj, kad tako, mislim, što to toliko malo, ne kontam. A minutu zato što padaju stvari s neba, konjino jedna, pa možda dobiti nešto, mogu ja dobiti tako. Ja, ljudi moji, jest, u pravu si, burazor moj, u pravu si, joj, Impe, imam jednu raketu, joj, kad bi dobio, zamisli kad bi im padne, brate moj, dobio ovaj elytru, au. E, burazor. Au, šta je, majmune? Nemoj da zaboraviš da imaš pa border, pa ja. Ja budala to zaboravio, bolam, bolam. Nemoj daleko da odeš, Impe. Au, potika vidiš moje stvari, burazor, ja već sam, znači... Evo novi stvari! Kupi, uzmi sve najbolje! Oj, ne prestaju šone! To, samo nek padaj! Impe! Šta je? Alo, a što nestaju ovako stvari, burazor? Pa nemam pojma, vjerojatno imamo određeni vremenski period, kontaško. Ja nešto bitno dobio, nisam, ja ne mogu da vjerujem. Šta je ovo, joj, Impe, imam zlatnu jabuku, imam sve i svašta, burazor, ti ne vjerovu koliko sam jak sad. Oj, što ne? Oj, sranje, šta je? Kako sranje, šta je? Pa nisam pokupio, volam bio pikeks neki na podu, ja ga nisam pokupio, moj brate. Ja dobio netherite blok, buraz. Molim. Ja. Ne, jedi mi gol na Impe. Ozbiljno ti kažem. Burazor nije, jel vrijeme krenilo, mislim, možeš ti mene ubijat, mogu li ja tebe ubijat tu? Aha, znači možemo. Možemo ja šta neki. Šut, Impe, ti ješ ovdje izguba, ne imaš ti teoretski šans. Pa mi ne daraj, šone. Što? Pa ja ne mogu ništa napraviti s netherite-om, aj sranja. Čuj to, šo to ba? Zato što moram imat nešto od dijamanta, pa znaš kako... Pa logično. E, slušaj, padine. Ja, brate moj, jedim zlatnu jabuku, onako čisto rida radi. Pa eto, što da ne, brate moj, valja si. Jaj, vidi kravice, si kravice. Impe, ja tebe sad smijem napast. Inače, ljudi moji, ja imam pravo da ubijem Impeta koliko god hoću puta, ali on mene, znači, smije ubiti samo jednom i to je to. Gledajte, Impe, vid mene. Ne jesti ništa, ma ne jesti ništa, bola, vid me sad, vid. Oj, konjino, oj, konjino. Pa ja konju onaj jedan, bježi mi daleko. Moram da priprijem, što ne padaju stvari, baš mi sad trebaju stvari. Džep, aha, ja to kontam, Impe, nemoj me pratit. Nemoj me pratit, budaleto jedna, bježi, vidiš da te mogu ubi kako hoće. Pa kako ćeš me ubi, pun sam, pun health. Pa ja sam pun health konju onaj jedan, još imao sam pusi, eto. Kako ti je ostalo? Što ti ovdje imaš sve? Kako ti je ostalo? Uj, ne deraj te, 9 komada imaš! E, ali džaba, kako ti je ostalo? Kakvi su vučinici? Ostao, ma full sam, brate. A full si? O, evo ih! Full života. Evo ih, hajde kupi nešto bitno, molim. Ljudi moji, ovdje ima stvari i bruku, braćo moj, evo neki, ovdje da vidimo ove enchantovane činice kakve. Samo da nestanu stvari. Uuu, ne seri! Pa majmune jedan, šta si ti imao? Jao, Impe. Pa nema od tebe hljeba. Ma nema od tebe hljeba, znači već je polako, ja mislim, počelo da laguje koliko stvari imamo. Znači to je to, ovo je odlično, ljudi, ma pogledajte ovo. Eto, samo što reče. Pa što reče konju ona jedan, Impe. Bukvalno ništa, ima problem. Dobio sam ovcu, kakav problem? Ima problem, majmune. Kakav problem? Pa burazor moj, ja nemam nekih stvari ovdje, razumiješ, koji sam trebao da uzmem. Pa ne znam šta ću ti ja sam trebao svašta nešto da uzmem, ali nema. Impe, slušaj, ja sad imam, brate moj, od prilike, znači, joj, neću praviti netherite stvari, a mogu da napravim, realno mogu da napravim, ali neću, šta mogu sad da uradim, mogu ovo da uradim. Kako ćeš napraviti netherite stvari svega? Jo, pa imam diamond majmune jedan. Pa džaba, ali treba ti onaj neki upgrader. Ja i zaboravio budaletna, ne veze, ljudi moji, idemo mi uzma, znači da ode blokove, trebam dosta blokova. Delfina sam dobio, šta će mi delfin? Jo, Impe, imam Frost Walker, burazer. Aha, šta će ti? Pa ne znam ni ja šta će mi, ali nemam pojma. Uglavnom bitno je da je barem nešto enchantovano, razumiješ? Znači ljudi moji, lajkujte video ukoliko niste, jer, halo, ako sad niste lajkovali video, pa ja ne znam kad ćete. Znači ja ne znam kad ćete, šta je, majmune? Šone, dobio sam spawner i dobio sam neko jaje. I sad sam u taj spawner stavio jaje od konja, zombi konja. Zombi konja, gdje je tu? Ja sam konj. Pa ti si konj, ti to sam ja znao, to su i ljudi znali, gdje si da te ubijem još jednom, dođi vam da te ubijem. Halo, pa ti ne imaš teoretske šanse protiv mene, burazor. Imam ja dobrih stvari, dobio sam ja dobrih stvari. Bogat, gdje si, jesi tamo? Pa možda. Jesi li ovam, a jesi tu, si joj vidi konja. Halo, oj, otkud to konj, ne, oj, ne, nemoj molim te, ne, gotov sam.
Ne! Oj, ljudi, moj pobjeg. Joj, majmune jedan. Usruo sam se. Oj, kretin. To sam ja bio konjno, ja ne mogu snuti. I ti low bio. Impe, ti kad bi znao koliko sam ja low bio, znači ti meni ne vjerovo. Au, ljudi moj. Šta je bilo low? Čut, nisam ba uopšte bio low. Čut. Ma nisam, da bog da si ti ustro ako sam bio low. Joj, ljudi, moj 3,5 srca ima. Mislim imao sam. Aj, mogu sam, ali nisam te mogu ubiti. Oj, ali ti smo, ej, alo Impe, sam da znaš, nemaš titova. Dobro, nije mi. Nemaš titova, znači nema zajebanci. Dobro, sam da ti kažem, znači sam da ti kažem. Ej, kako ću da te ropnem, Šone? Oj, imam ja još otprilike nekih 6 minuta. Koga bola? Oj, pa ja za to vrijeme i zaboravio međete. Ej, majmune. Au, ljudi, au, problema. A joj, pa ja ne znam šta ću i kako ću i kuću i šta ću i kako ću. Gdje si Impe, jes tamo i dalje? Sad ću ja tebe da ubijem, sad ti vidim. Aj, ja tebe vidim, ti mene ne vidiš. Jess, Impe, ovdje ispade da ja tebe ganjam, ne ti mene majmune jedan. Dođi. Šta dođi? Nemoj dođi, znači nemoj dođi. Ne! Dođi, hoćeš? Ne! Joj, Impe padne. Dođi. Bježi, Roni, ljud moj, ne vezi, ne, pustit ću ga ovaj put, znači sam zato što mi treba hrane, lagano, ništa s ti ne skira, pa evo kravi, pa valjda će ovo uskoro početi padat s neba, burazor moj, da mi padne kakva hrana, to bilo top topuna. Ne, puno dugo nije padalo, ali prošli put nam je puno palo, pa možda zbog tog. Jo, eto, sam što reći, ima hrana gdje, ljudi, vidite li vi gdje kakvu hranu? A ja kažem, nešto nigdje ništa nema, sve bez veze stvari, ja ne znam šta je ovo. Pa Impe. Ne. Imao sam neki pusak. Ne deraj chestplate. Pa konjino Impe. Impe, imam vider skeleton. Ne. Dođi, glupa. Ož da te ubijem sad. Šta imaš od stvari? Dajem hran vam i poštećite sad. Nemam ništa hrani, ništa. Nemaš ništa, jel? Dobro, ajde, povjerovat ćemo ti. Joj, dobro je, znači ove stvari su nestale, barem neke su nestale sa poda. Ovdje vidim još dosta stvari, tu što je odlična stvar. Okej, e sad ljudi moji, ja mislim da imam neku taktiku, samo da ovu uzmem odavde. Šta sam uzeo? Džaba sam uzeo, ne ves. Saš ti vidit, majmune. Znači, saš ti vid, burazor moj, ti nije spreman za ovo im padne. Oj, ovdje sam negdje ostavio chestplate. Evo ga! Morajte sad ovo ljudi moj. O, bože, što nisu za chestplate? Sad vi kontate, znači, slušaj, sad vi ljudi moji kontate, šta to radiš onadne. Međutim, braćo moja, samo pratite taktiku. Znači, samo pratite taktiku. Gdje si im padne, šta radiš, burazor? Pripremam se, imam ja neku taktiku da te roknem, vjerujem. Imaš, jel? Dobro je. Znači, sam polako, burazor moj, ja ti mogu da kažem da sam ja ovaj na odličnoj poziciji, znači na odličnoj taktici. Ako tako mogu da kažem, a mogu što da ne mogu. Dobro, sam ti lagan. Jaj, pa to... pa gdje ti ideš? Aha, Jess, ne vidim. Ma gdje ćeš? Jess, ne vidim. Pa sad si gotovo, Buraz. Aha, pa ne možeš ti protiv mene, Buraz. Nema od tebe, Buraz, sad ništa. Ma nema od tebe ništa, Burazer, vjeruj ti meni. Bi šuker box. Joj, gotivi. Joj, luksuza. Ajde im padne, jel ideš brat moj? Evo idem. Sam polako ljudi moji, e sad za ovo... Ti se samo znaš kaj peza. Znaš koje jaje imam? Koje jaje imaš? Vider. Jaje što ga koka daje, aha. Vider ek. To ti ako sponaš, samo će tebi gore biti, vjeruj. Ja dobro si rekao majmune jedan, joj ljudi, evo ga približajem se. Joj Impe, imam command block. Imam command block, ali ne mogu ga postaviti, bacio sam ga. O, vidi ga gdje oču. Pa gdje ti, ako to ti tu? Jesi ti to prišao? Oj, pa tu si ti majmune. A, oj, ljudi moj. Ej, mi taktike je burazer mu. Nemaš se blokova, jel nemaš blokova? To, pa ima, jao, možda ima. Impe, vidimo se. Šta se vidimo? Vidimo se, burazer, znači sam polako. Sam polako. Jess, je smateri preživio. Oj, govno, jedno, e, gotov si. Pa ne mogu izaći! Ne, dođi! Ljudi moji, ma nisam ovo konto, ali može i ovo, nećeš to popizati. Ne, jedi! Plivaj, eto ga, to je to, ljudi moji, hashtag Šone Pro, braćo moja, kako sam ga ubio, pa malo je reći masterski, lajkujte video za ovo, znači Impe, ja mislim da ovo treba da ide za one epic momente, razumiješ, za epic moment, 100%, dođi, ne mogu udarati više, kraj, gotovo, ne udaraj me više, kraj.
Jaj, pa to je to, ljudi moji. Mi ćemo ovdje sad da stanimo. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali. Ukoliko jeste, ostavite like, posjetite brate Impeta. I to je to. Veliki, veliki pozdrav, Šonta. Vidimo se, čujemo uskoro. Boj.